Jeste Raja, evo nas ponovo u Minecraftu. Kao što vidite, evo ovako, treći put snimam već ovu epizodu, znači ovo što sam sad htio. Znači treći put snimam i uvijek mi se, na sekundu, ruku ne mogu pogledati. Uvijek kad, sad sekunda, stavimo kada počnem praviti, ili mi se zvuk nešto ne radi, ili tako to, tako da, ili zaboravim mikrofon da uključim. Sada, ja sam prošlu epizodu, to nisam objavio, znači sam ispao ovog luk i izmislio sam epizodu slučajno. Evo, kažete, vi ste mislili nešto već počeli praviti dvorac, znam da ste svi govorili sjebao se ovo ono, znam, ovo sam trebao ovdje staviti i tada počnem praviti, bilo ovo ljepše, ali šta je tu je, šta sada vam kažem, da, naravno pravimo dvorac, sve gradimo u suradnju, nemamo kreativ, letimo ovo ono, nego ovdje sam, kao što vidite, stavio ove blokove i te jebancije. Ja mislim da je to što se tiče, sad idemo sa gradimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ide, znači 1, 2, 3, 9, ajmo sad, sad idemo. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, znači to je 9. Sad, ne mislim da pogledam, idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro, dalje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tako, to je to. Sad idemo neću imati puno blokova ovih, tako da ovako tu i sad trebamo ovo da idemo 1, 2. Ja napravim stepenice ovdje. Idete se tu, tako. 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 Čekaj, što ja potrošu? A mene da li čekaj. Šta ćemo ovo? Gdje tam je? To treba. Jasko pije. Dobro. Znači kako je bilo super sad. Treba samo staviti. Ovako, dobro. I ovo dobro to i sad ovo kako traži ovo kad se napravi i još jedan. Sad ćemo vidjeti ima još jedan. To je to bio sve. Dobro imamo ovih zombrikova, tako da će to biti super. Ovako, moramo smo pokrijeti. Tako, i sad ovo
Znači jedan, evo jedan, idemo još jedan. Opet ja sam stalo sa mnom. Evo tako, ne tako čujem. Ovako se tako radi. Znamo idemo, evo je Sarajevo. Ne, tuba. I treba čekati 2, 3, 1, 2. Moja brže se napadne, ranije. Na svakam dala. Ne znam već koliko snimamo, pošto svi znate da koji su početnici na YouTube kao ja, ne sam snimati više 15 minuta, jer poslije kad YouTube vidi da vi ne kradete niči na primjer da predstavljate na primjer pjesmu od Jelene Karleušić gdje se nije sjeti, ovaj će vam YouTube stići na vaše e-mail preko koga ste povezani na YouTube da smijete snimati njihove duše od 15 minuta, tako da ja sam snimio, možda i nisam, ja ne sjećam se, stvarno. A šta se ne... Ništa. Evo. I sad trebamo staviti kasnije. Mislila sam kasnije kad to sve napravimo da ovdje ovako povećamo. Ovo stavim da povećamo ovdje. Ne znam da li bilo to super. Nadam se da bi bilo. Što? Ili nešto da radim. Ne znam, ja vicom, ajde. Tako ćemo ovo sad raditi ovdje. I sad kad ulazimo stepence. A joj, brate, neće tako. A možete, super. Ne, je... Ništa ljudi. Znači, meni se već... da mi izvinite, moram reći da kažem nešto da govorim dužno za vas. Meni sve pripadne u WC, ne moram ići. Naravno se šalim. I ovako, ajde ovo isto, šta mislite mi, a reci. Isto, dobra. Ovo će biti veliki odaj i tako. Nemojte misliti da sam ovo ostavio, sam zaboravio pa da popunim. Naravno, ovo sam tako ostavio kao što znate u dvorcu, nije sve ovako kameno, znači ima ovako i ove trave i to. Tako da, ovo će biti star dvorac. Ajmo. Znači ima, nećemo, to. Znači smo ima. Evo volamo. Znači danas sam ja neke šljive jarane moj. Da se ja danas ne napravio šta. Ovo brate nije sliku. Ja skitam sam nisam. Šta sam ne radi? Znači evo kad ja ovo pravim. Evo bre znam krasiti. Gdje je prvo da se radi?
Da, samo dole. Da, može. To ne treba. Ajde, najveće. Ja sam da ovo spremno. Evo malo će, a nije. Sad moramo biti gore, ajmo. Jedan, dva, ujaram, ja ne znam koliko ovo ide. Čekaj, evo, ćemo proći, evo, 5, 6, moramo proći, Sandra. Ajde, zamaćemo ovo na gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro. Ove! Iro, jedan, ajde, daj. Ja sam se sad ono glasio šta, ne, tuba, dvije, ali babi. A strga ja s tebe došli. Ajde, ja sam sada. Šta naravno desplata. Jesi imamo jarane mor, ništa mislim da je to. Pa i... Nema veze ljudi, to je to za ovaj epizod, ako ste gledali klip. Vidimo se nekom narednom klipu. Pozdrav!